Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedno izdanje Game Centra. Danas ćemo vam predstaviti novi Trustov mikrofon EXO koji je namenjen za streamovanje, ali mogu vam reći da može i za još ponešto ozbiljnije da se primjeni. A sada ćemo da pogledamo šta se sve to nalazi u pakovanju ovog mikrofona. Ono što me pogotovo iznenadilo što se tiče ovog mikrofona je sama težina. Prvo kutiju kad sam uzeo, poprilično je poteška, što znači da ovo postolje je izuzetno teško i samim tim i čvrsto i ne može se ne znam kako mrdati i olabaviti njegov položaj koji je poprilično dobro fiksiran. Subscribe. Ono što zaista moram da pohvalim je ovaj anti-shock resistance, ovaj dizajn, znači poprilično je dobro odrađeno i čvrste su ove gumice koje drže mikrofon fiksiran, tako da on sam ne labavi, ako se i desi da se nešto pomeri, on poprilično ostaje fiksiran onako na jednom mestu, to je baš lepo odrađeno. Što se tiče samog dizajna možete i sami da presudite, ali morat ćete da se složite da je poprilično elegantan za jedan, da kažem, streaming mikrofon, baš je lepo onako i na oko. Naravno RGB osvetljenje koje ide u krug je neki trend koji mora jednostavno da se isprati što se tiče gamerskih stvari. Sa prednje strane, kao što ste vidjeli u unboxingu koji je Ninja pripremio, imate skroz gore mute dugme, naravno koje kad stisnete mutirate mikrofon i unmutujete ga na ponovni stisak. Ispod njega gain ili LED, da kažemo, potenciometar, ovaj točkić, je zaslužan za jačinu kojom će mikrofon primati signal. To sad, znači, preporučljivo je da bude negde na sredini, da kažemo, ili eventualno sami ćete morati da ocenite zavisnosti šta vam treba, šta ćete snimati. Ispod imate i potenciometar koji piše headphones. Ispod tog potenciometra imate ulaz 3,5 mm jack za slušalice, što znači da slušalice možete ubaciti u mikrofon i onda podešavati jačinu zvuka na slušalicama, šta čujete, to jest šta mikrofon zaista prima i to možete sve da slušate na tim slušalicama. Što se tiče ovog samog zavrtnja dole, on je univerzalan i kompatibilan je sa gotovo svim novim, da kažemo, modelima ovih stalaka za mikrofon ili za koje što drugo, tako da ne morate brinuti, moći ćete sve da koristite to i sa njima. Ljudi, inače ne mogu da vam opišem koliko je ovde buka kod nas, inače i telefoni, kutije, porudžbine, ljudi se javljaju, ali s obzirom da je ovaj mikrofon kardioidni i poprilično je ovako usmeren s ove frontalne strane, tako da sve što je iza njega se, da kažemo, solidno trudi da izoluje. Možda budete čuli nešto malo, ali u kontrolisanim uslovima ovaj mikrofon mislim da nudi solidne rezultate.
Uz ovaj mikrofon se naravno dobija i pop filter, jer pop filter treba da izoluje to, baci ga Ninja, op. Subscribe! Pa kaže da testiramo, ovo već služi kao neki pop filter, ova naša zaštitna maska, ali da kažemo poplava, ajde sad da stavimo. To je to, znači malo sam se napatio dok sam navukao jer je poprilično je knap, što je i okej, znači nema labavosti, lepo prijanja. To je to, sada idemo malo, pre smo čuli poplava, Zdravko Čolić je sam poplava, pop. Ljudi, nadamo se da vam se dopao ovaj video i sad je trenutak da stisnete to like dugme, da se subscribe-ujete na naš kanal ako već niste, sram vas bilo. Napišite vi u komentarima šta vi mislite o ovom mikrofonu i da li vredi zaista tih 15.000. Naravno možete da vidite i proizvod na linku u opisu videa. A do tada, ćao!